Zakon bi se izmenio tako što bi se u članu 4. posle tačke 1. dodala tačka 1a koja glasi – akademska čestitost, a posle člana 5. bi došao 5a koja bi glasila – akademska čestitost. Akademska čestitost se zasniva na samostalnoj izradi pisanih radova, kao i na striktnom poštovanju tuđih autorskih prava. Ali ja sam potpuno sprečen da dalje objašnjavam pitanje akademske čestitosti, pošto većina prisutnih ne bi mogli da razumeju ni jednu od ove dve reči. Tako da odustajem.